je. Danas ću da opakujem, a ja je. Hvala ću da budem srećan. Kinder svet. O, zdravo deco! Da vidimo zlatna koka šta daje. Baš me zanima. Šta je unutra? Jo, čoveče. Jo. O, družina pingvina. Superiorna družina pingvina koja samo skakuće. Oni se sankaju po ceo dan. Kakve su ovo čudne sanke. Da vidimo samo s koje strane ide. A? To je to. Kako drži ruke čudno. To mora da je neka pingvinska igra. Ili tako nešto. Da ga prikačim. Da, ovaj možda igra i karate. Karate ples. Ha! Danas ste dobili karate pingvina. Hehe. Šta li ćete sutra dobiti?